imamo još gosti u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Povod ovog puta je najava koncerta koji će biti realizovan 4. aprila u sredu. O samom koncertu gosti najbolje da sami pričaju, a inače gosti jutarnjeg programa su Vladimir Puhalac, kompozitor, je li tako, Sofija Živić, učenica 3. razreda Srednje muzičke škole i Marko Tomić, profesionalni pevač, možemo tako da kažemo, ili školovan je, ne znam kako već. Evo, možda Vladimir najbolje da kao inicijator, pretpostavljam, organizovanja ovakvog jednog koncerta, jer ja sam prisustvovala jednom koji je organizovan u oktobru u muzičkoj školi u Valjevu i zaista ja moram da kažem da je to bio dobar koncert i da je to bio povod da vas pozovem i da jutros najavimo da što više građana Valjeva vidi ovaj koncert koji organizujete u sredu. Hvala na pozivu. Moram priznati da je zapravo Marko inicijator ovih naših avantura ovde. Ja već 12 godina živim u Norveškoj, nisam ovde, ali sam Valjevac, naravno. Ovaj koncert je neki stalni pokušaj nas dvojce kada se sretnemo da napravimo neku atmosferu za nas dvojicu i za naše prijatelje. Pa se tako to proširilo od... Nešto Marko reče da ovo je koncert 10 godina u nastajanju. Neki repertoar, neke pesme smo uključili, neke smo doradili, neke smo pronašli. Tako da smo prvi taj neki oficijalni nastup imali čak i pre Mejine česme koja je bila prošle godine. Koncertom u Reci i u Dvorištu pre 2 godine čak. Ali koncert koji ste vi najavili u muzičkoj školi je bio neki prvi oficijalni veliki koncert koji je imao, nismo bili samo nas dvojice, nego smo imali orkestar, violinu i čelo. Ovaj put, po planu, rešili smo da doradimo koncert i proširimo ga sa nekim sastavom koji mi mislimo da je adekvatan. Koncert se zove Život, vrlo, vrlo jednostavno, Život u 4 slike. Inspiracija za to je narodna pesma, srpska narodna pesma sa Kosova, iz Bosne, Bosanska Sedalinka, ali na vrlo specifičan, jedan ambijentalan i klasičan način. Mislim da će publika vrlo uživati u tom. Mislim da je jako, jako dobro, dobro su poznate su melodije. Orkestar smo proširili sa još 12 članova. Imamo sada maltene gudački orkestar. I Hora Brašovića će učestovati na par numera. Imaćemo koncert, naravno, u sredu sada u Domu kulture. Ulaz je slobodan. Ali i večera će nam biti dobra proba, imamo isti taj nastup u Mionici i u četvrtak u Lazarevcu. Evo, zaista, mislim da je ovo dovoljno da zaintrigira one koji vole takvu vrstu muzike, da dođu i da pogledaju. Marko i Sofija su takođe učesnici na Bini, na tom koncertu. Sofija je učenica 3. godine muzičke škole i evo, šta je tvoja uloga na ovom koncertu? Moja uloga je da uživam. Ja sam u stvari tu kao novi član, kao zamena za moju profesorku, pošto ona nije bila u mogućnosti da nastupa. I veoma sam srećna što je baš mene preporučila, pored svih ostalih. I cijela stvar od ideje do realizacije je fenomenalna. I jedva čekam da nastupimo. Ja sam član orkestra. Ti sviraš violinu. I tu je još dosta mojih prijatelja i profesora iz škole, između ostalog. Tako da to je za sve uzraste otvoreno orkestar. Novo iskustvo za tebe, pretpostavljam, s obzirom da vi u muzičkoj školi uglavnom svirate klasiku, a evo ovo je izvođenje srpskih kompozicija, ali na jedan, ima naravno i klasike, ali na malo drugačiji način nego što si ti navikla u školi. Pa da, ovo je nešto što se ne viđa svaki dan, zaista. I
Vlada je genije. Vlada je to prilagodio da svima bude zanimljivo, nebitno da li je neko pobornik klasične ili narodne muzike, on je to objedinio da to bude svima prijemčivo i zanimljivo. I kao što sam već rekla, vama sam srećna što sam deo ovoga, zato što i sama se trudim da budem otvorena za sve muzičke žanrove, da nemam nikakve predrasude, tako da ovo je nekako prava stvar za mene. Evo, dakle, našla si se bez obzira na tvoje godine, pa evo, i to pretpostavljam da ima još mladih koji razmišljaju na tvoj način i da će zasigurno doći da, i da ako ne, ni zbog čeg drugog, onda tvoji drugovi da tebe poslušaju. Pa da. Ali svakako muzika je ono što će muzika sve, spaja. Jeste, muzika spaja sve ljude. Evo, Marko, Valjevci ga dobro znaju. Učesnik mnogih dešavanja kulturnih u gradu. Tvoja uloga na ovom koncertu? Moja uloga na ovom koncertu da pokrenem Vladimira. I ja sam završio 50% poslova. Pa evo, to si uspeo. I uspeo sam kasnije da nađemo i prijatelje koji će nam pomoći sve to da realizujemo. A naši prijatelji su muzička škola Živorad Grbić, Centar za kulturu iz Valjeva, Milan i Ljilja Milutinović, Enel Valjevo, Sunčeva dolina, Bosis, Zlatara Vog, Petrović. To su ljudi koji su nam pomogli da možemo da organizujemo koncerte i u Mionici i u Lazarevcu, da obezbedimo prevoz za ceo hor koji je sa nama. Tu da pomenemo i Abrašević koji nam je izašao u susret. Imamo članove orkestra iz Abraševića. Ustupili su nam i njihove prostorije gde smo mogli da spremimo ovaj koncert za vas. Tako da sam ja mislim odradio sad 98%. Ali ti ćeš i pevati. Da, i pevaću. Prijeću i pevati. Pa evo, kako je na onom prethodnom koncertu, zaista je to dobro zvučalo. Pretpostavljam da to zahteva neke pripreme specifične za vas pevače, s obzirom da je, evo, kao što je i Sofija rekla, to je jedna kombinacija narodnog melosa, klasike i zasigurno jedan aranžman nešto drugačiji nego što su ljudi navikli da čuju. Zapravo da. To što mi sad radimo i srpske pesme i sevdah, drugačijeg su stila pri pevanju, za razliku od onoga šta sam ja završio, klasično pevanje. Tako da je meni trebalo vreme da malo uđem u tematiku sevdaha, naših narodnih pesama i nadam se da sam to donekle i uspeo. Vidjet ćemo u sredi. Sve, naravno, tog koncerta koji je Vlada pomenuo, koji je bio u Reci, pa nadalje ja sam istraživao taj stil, način pevanja i sve. Tako da se nadam da ćemo sad da ćete pokazati da ćete bolje. Se... Jel... Svakog dana, u svakom pogledu sve više ne predavljamo. Evo, to je dobra krilatica koju mnogi koriste. Ti si rekao da je Vladimir tu ipak i vas, i ti si njega pokrenuo, a on evo došao ovde. Ali s obzirom da vi, Vladimira, živite u Norveškoj, koliko može sad sve to da se organizuje, pretpostavljam, u nekom kraćem vremenu nego što možda neki drugi rade u takvim prilikama? Pa ovo, sve što radimo je, moram reći, vrlo planski. Imali smo prvo pokušaj da vidimo kako mi zvučimo. To je bilo u oktobru. U januaru smo napravili, ne u januaru, to je u oktobru. Sada mislimo da napravimo pravu produkciju. Ne bili na leto, imali 5 koncerata velikih u Srbiji. U Novom Sadu, u Sinagogi, u Domu omladine, u Beogradu, u Nišu, Narodnom pozorištu, u Kragovac i Subotica možda. To još nismo još rešili, ali nameravamo da napravimo 5 velikih koncerata. I sa tim iskustvom i naravno materijalom, snimkom, mislimo da idemo dalje na svetske festivale. Festivale svetske muzike. Pa sad, između ostalog, u Oslu, festival u Čikagu. Mislim da je, apropo pitanja koliko je to komplikovano organizovati, jeste posao.
ali to kad se radi sa profesionalcima i ljudima koji su apsolutni entuzijasti kao što ovi ljudi sa kojima ja sviram već 20 kusur godina jesu, može se uraditi. Mislim, Pomenuli ste to sad nastupi u inostranstvu. Da li se već mogla čuti ovakva vrsta muzike u inostranstvu negde? Da li ste nastupali sa ovakvom vrstom muzike već negde u Norveškoj, na primjer, gde živite? Jesam. Evo, Marko je isto istraživao taj zvuk i ja sam isto klasični kompozitor, zavisao sam klasičnu kompoziciju, ali me je ta narodna pesma privlačila od uvek. I da, imao sam 5-6 nastupa u Norveškoj sa nekim drugim bendom i to mi je nekako otvorilo prostor da istražim nešto svoje. Ova koncert koji ćete čuti je zapravo prokomponovana pesma. Znači da je melodija ostala netaknuta kako jeste, ali je naše tumačenje kako se peva, kako će se pevati, kako se peva narodna pesma u 21. veku. Znači kako mi doživljamo narodnu muziku. Pošto su to univerzalne vrednosti i univerzalne zadate neke crte i muzičke i tradicionalne, vrlo je interesantno kako naša generacija tumači to. I to je nekako bio izazov i kao kompozitora kako će se sve to sklopiti. Svakako da će oni koji dođu moći da potvrde to što ste vi sada pričali, jer ja kažem, taj prethodni je zaista bio iznenađenje, prijatno za mnoge koji su prisustvovali tom koncertu. Razgovarala sam i sa nekim ljudima i sama sam prisustvovala tome. I lepo zvuči to, nova ta za 21. vek srpska pesma. Sofija je već rekla i svoj razlog zbog čega je deo ove priče. I evo, hoćeš li nastaviti u tome? Hoću, naravno. Dopustiti da je zameniš i u narednom periodu. Ja se nadam čak da će nam se pridružiti, ne da se menjamo. Da. Zato što ovo stvarno je za što mene više, velika prilika da učestvujem u nečemu što je novo, zanimljivo, sveže, da vidim sveta, da nastupam, da sviram, jer generalno u Srbiji ovakve stvari maltene ne postoje. Nema stvarno mnogo ljudi priliku da učestvuju ovako nečemu i smatram da je ovo za mene kao perspektivnu mladu osobu jedan stvarno veliki korak za moje proširivanje vidika i otvaranje novih horizonata. U muzičkom svetu? Da, u muzičkom svetu i smislu. Jer ovo je stvarno sinteza svega. Tu čak i nisu samo klasika i narodni melos u pitanju. Tu se provlači i džez, i bluz, i improvizacije. To je sve. Ovo je životna škola, zaista, za muziku. Dakle, zato se koncert zove Život 4 sita. Život u svakom smislu. Da. Pa evo, Marko, je li imaš ti da dodaš nešto na ovu Sofijinu priču? Za tebe kao pevača, kakav je to bio izazov? Nije lako savladati sve one, kod sevdalinki zaista ima specifičnosti i tu lako može da se sklizne u nešto što može da zasmeta. Pa sevdalinka, ona je slična džezu, to je improvizacija, odnosno trenutno stanje duha pevača, odnosno izvođača. Koncert u muzičkoj školi. Ja nisam imao pretjerano mnogo ni da razmišljam, nešto da radim. Vlada, Angelina, Danica, Zoran i Peša su me toliko hranili muzikom da sam ja jednostavno samo, sve to samo od njih prihvatio i to je izlazilo sve, jel te, u publiku. Jako je bitan taj trenutak. To se trudimo. Nadam se da ćemo to napraviti i sada. I ovaj put. Imamo partituru, raspisana muzika. To je jedan deo koji je neophodan kada je veliki ansambl u pitanju. Ali ima prostora za te trenutne improvizacije i kakvu atmosferu napravimo tu,
takva će muzika izaći. Ja ne znam zaista šta ću svirati. To je vrlo interesantno i meni da vidim kako... Tri četvrtine ili četvrtine. Da, ali to je zaista posebno. Koncerti ovog tipa su zaista posebni. Pa evo, sve ovo što ste rekli zasigurno će privući mnoge da dođu u sredu. Evo samo da kažemo koliko sati, gde rekli smo u Centru za kulturu od 20 sati, je li tako? 4.4. u 8. Znači 4. aprila. 4.4.8. 4.4.8, da. U sredu u 8 sati ulaze Slobodan. Tako da. Evo, još jednog razloga da i za one koji vole muzika možda imaju financijskih poteškoća da dođu i da poslušaju i da uživaju u lepoj i kvalitetnoj muzici. Mislim da je i entuzijazam svih koji su okupljeni u tom događaju zarazan i da će privući sve one koji žele da dođu i da vas poslušaju. Hvala vam što ste bili gosti jutarnji program televizije Valjevo Plus. Dakle, to su bili Vladimir Puhalac, Sofija Živić i Marko Tomić, deo ekipe koja će održati besplatan koncert u Centru za kulturu u sredu 4. aprila.